Dragi naši, evo nas opet, radimo mali vlog do, pa, do Trnskog ili do... Do parka Mladenaca. Mladenaca. A, vidjet ćete naše putovanje, ali imamo i jednog posebnog gosta. Znam da će možda klinci biti jako oduševljeni, a to ćemo vidjeti. Iznenađenje će biti. Da. Vidjet ćemo sad kad dođemo tamo na mjesto. Biće mali kratki intervju i vidjet ćemo šta će se zbivati dalje. Zato, eto, vidimo se u idućem videu. Pozdrav. Pozdrav. Dobro. Evo ga ljude, mi smo stigli, kao što da. Vidite. Da, prolazimo cestu. Tako je. Mi smo stigli, samo Gordana vuče po gasu, naravno, zašto ne. Da, zato... Pa dobro, ne bi baš odmah, ali dobro. Mi ćemo sad ući u park Mladenaca. Tamo ćete vidjeti uskoro iznenađenje. Klinci, pripremite se. Ovo za vas radimo ovaj put. Tako da... da. A dobro, i svi drugi. Da ne bi mislili da ste vi odbačeni, ali dobro. Sve ćete vidjeti u našem parku. Moja Gordana ovdje. Joj. Bogi moja. Daj se malo uključi u svijet YouTube-a. Ajde. Neki su jutro sradili. Ništa sad, ja sam radio, slago sam video. I šta sad? E, da vidimo. Kako novele. Joj, znaš kaj, ovaj park ogroman. I tu će ti biti jako teško da se mi svi nađemo, ali dobro. Bože moj, budemo neke smislili. Lijepo ćemo uživati, lijep je dan. Da. Nema vjetra, nema, mislim ima malo vjetra, ali nije da ćemo sad, ne znam što. Vidjet ćemo što, kako, gdje. Eto, naših gosta upravo čekamo, pa ćemo vam se javiti. Napravit ćemo foto session, napravit ćemo neku zanciju, naravno. Nadam se da mi Gordana neće biti onak službena, jer ono, mislim, više je to onak da bude intervju šaljivog tipa i tog svega. A vidjet ćete sve u nastavku. Da. A mi se do tada vidimo. Da, vidimo. Ćao.